Deiane! Deiane! Haide bre, tivre, retardire, pattire. Vești să finim, bre. Să finim, să zicu de la frică. Mă răgrăzum. Šta je bilo? Šta je bilo? Grojiću, šta je bilo? Mamu ti, bre! Grojiću, šta je bilo? Ne da se kurčiš! Meni se, krle! Ja ne mogu ovo više da podnesem. Ja ne mogu ovo više da podnesem, stale, kunem ti se. Ja ne mogu ovo više da podnesem. Ja ne mogu ovo više da podnesem. Ja ludim ovdje. Ja ludim ovo što se dešava oko me. Ovo je ludnica, kunem ti se. Ja ne mogu ovo više. Ja ne mogu više. Ja ne mogu ovo više. Sačekaj, molim te. Usta! Druga tema, ljubavi, druga tema. Možete mogu ovo. Dobro, sačka. Molim ti, smiri se. Znam ja kako to rešavam napolje. Stižem u srbuji. Daj, bubica mi neće pati. Nije, pa da se bubu znaja. Prle, utiču ti pare, kada ti dam pare nazad. Prle. Dobro. Smiri se, molim te. A tako i za leđa mi prilaziš na to. Poj ti miš čizme. Ja ne mogu ovo više, kunem ti se. Jebem ti mamu u pičku. Jebem ti sve što imaš po spisku. Jesi čuo? Jebem ti mamu u pičku. Klošaru jedan najveći. Šta me spominjaš više? Klošaru jedan! Klošar si bio i klošar ćeš ostat zauvijek! Okej, tako je, samo ću ti nešto reći. Ja sam rekao da smo trebali spriječiti u odnosu s tobom, a ne... Nisi tako rekao, Filipe! Da, trebali smo me spriječiti da ne jebe može njenu ženu, a ne... Smeće jedo, tako si rekao! I mene i tebe! Tako si rekao! Dokad više da lažeš! I mene i tebe! Šutali su kopičke i gurali nas u to! I gurali nas u to! Kreni! Da, trebali su nas pre... Ej, drži ju! Drži ju! Ne! Ja ti imam! Ti luda žene, šta ti je bre? Šta ne? Šta ti je? Šta ti je? Ona meni se ovdje ne ne... Dokad više! Šta ti je? Dokad više vređanje! Šta ti je? Pičko jedana! Ko je vređan? Pičkatino! Šta ti je, smiri? Razvala! Šta ti je? Čekaj, krlo, nije krlo. Više, ne mogu! Idemo u pub! Ne mogu da podnesem ovo! Smiri se, šta ti je? Ne mogu! Mateja! Ne mogu, kurem tu se! Jednom riječu. Sačekaj. Jednu riječu nisam rekao. Znaš što sam rekao, Đedoviću? Nisam ni vidio da ona stoji sa strane. Nemoj mi bače, molim te, molim te, nemoj. Nemoj, ti ja ne molim te. Nemoj, molim te. Šta sam mu ja uradila da me vređa? Šta sam ja njemu uradila? To ti je muška sujeta, molim te, smiri se. Smiri se. Smiri se, molim te, molim te, molim te. Nemoj da si sečeš i to, molim te. Dale, molim te, molim te. Dokad mislim da me vređa, pičketina jedna ona. Molim te. Kada sam ja njemu nešto uradila, a ne on meni više. Nemoj, molim te, molim te. Ajmo kuću. Ajmo kuću. Neću. Neću. Evo si sečeš i to, nakon sve, ti normalno. Molim te. Molim. Še ne? Kad smo bili san, nema ga da te lasa. Šta je bilo? Ništa, neko. Stiglo je, ništa nije rekao. Ništa. Rekao, prišao Marku, kaže, gdje ste bili da spriječite? Da. Da jebe muda tu ženu, a da. Prije na dva minuta grli Dejana i kao objašnjava mu nešto. Da. Pička, raspala ona. Pičketina, izrezala. Dobar, di. Di. Isekla sam se njebe, neći mamu! U pičku! Dobre, dobro, nije strašno. Ti jebe mamu ja! Čekaj, ja isto. Više klošarsku!
Ne, se nisam uhutio, može bi isakle... Dobro, ajde. Polako, polako, polako. Emisiju vređa, vređa ovdje! Mršu pičku matarnu više od mene! Dobro, polako, bit će se okej, okay, molim. Ajdemo u kuću da donesem alkohol da stavim, hoćeš li bi? Neću, donesu. Idem u kuću! Ne, ne, matora će donese, samo dezinfikujem se, molim. Molim, ajde. Dosta više sa vređanjem, pun mi kurac vređanja! Znači da te voli, da sam tu s tebe. A molim te, nemoj da se sjećaš ti. Nemoj, molim te, sebi da nalaziš bol. Molim te, ne rožim tvoje suze. Molim te, molim te. Molim te. Kad te ja molim, molim te. Znaš kako te ja volim? Ne mogu više, a podnesem ovaj pritisak. Mi sam sami pička ne talasa. Ne mogu kako već puto vas. Neće! Pa nema security. Reality igraš, molim se. Ja sam izrekao se dosta za čeva. Pusti iz kulje da ih vrati, idi spavi ako treba. Ne može da spavi, neće spavi, neće spavi. Dobro, samo nemoj da se vređaš. Dođi hotel da... Lace. Neću da dođem nigdje. Šta ti ješ, ustaj ti nemoj. Ajde se nisi. Znaš ako treba volim, da mi da odušiš. Da nikad ne bi bio prostor da igraš. Tebi, vrati, nisam ih ni čuo. Cijeli neko da je dosta više sa ponižavanjem inteligencije ovdje, u emisiji ponižava. Ponižava, ponižava ognjenu inteligenciju, onim ljudima što tapšu. Alo, sjede ljudi iza kamera, ljudi ne mogu da vjeruju šta čovjek priča. Misli da je pametan, da je došao ovdje, si došao ovdje. Pusti me, ovdje inteligentne ljude si ti došao da ponižavaš što sa svojom pričom iz crikvenice, tamo iz pičke materne, da ti ponižavaš neću inteligenciju ovdje, ej. Ej, više! Ajmo sam ljudsko da, ajmo sam ljudsko da. Ovako ne sad! Ovo, ti peš ljudsko da. Kako se će stavio, o? Ovo, ti, znači, ne mogu biti što stakle, treba se poreći, sjećaš te ti, si retardiran. Smiri se, da, niko nije vredan tvoje krvi, tvojeg bola. O čemu pričam, molim te. Ako te neko voli. Pa ja nikom ne bih prosio uvrede, ja tebe volim, ja to nisam ni čuo. Boli me krv da se neko kaže ovo. Molim, molim. Hoćeš da gleda da uđem u kuću? Da, se, da ne gledaš ovde? Ha? Hoćeš sednemo tamo, garnitori? Neću, idi ti, matura. Nije to, nego neću da ovdje budeš, vidiš da je on napolju, bit će kaos. Bole se kolena, brate, lako kije. Hoćeš kod Mihija u rehab, hoćeš negdje ljubav da budem. Neću, nigdje. Ajde, neću, i tačka. Što ja ne odem, a meni jasno, što meni ovo treba u životu, što ja da trpim ove uvrede, zašto ja da trpim cijelu noć neke uvrede, meni to ne ulazi u glavu, nikad neće ući. Ja imam sad sami, neće da mi ništa kaže loše, loše security kao opet nešto. Pravi reality igrač. Ja tebi pričam iz ti profi, ja nisam, ali učim od tebe. Alo, nisu to reality igrači, nisu to reality igrači. Dobro, neće pričati o tome, ja samo to rekao ovako, možda skrenem temu, molim te, samo da skrenem temu. Moram me razumjeti, nema više mi se samo povređuješ da lupaš stakla i to ti više ne priliče i ne treba da ti sečeš štetive i arterije zbog tamo nekog kurca kog razvoja. Zaljubila si se, okej, okay. Nismo koše, okej, okay. Neka puši kurac, idemo dalje. Alo, pa svi se neka zaljubili, reci vam mrcko, pa mrcko moju nogu. Čemu potreba vređanja konstantno, ništa rekao nisam. Zato što tu zna da te boli, znaj tu te gađa. Što mi ja kažem, došli si s pričinom za ko nema na mapi, vidio si vrlo. Ajde, dođemo unutra, hoćemo. Ajde, nemoj se prehladiš, molim te. Ajde, evo ja ću pomisliti sve. Ajde. Evo ja ću sve. Ajde, ljubavim, molim. Ajde, ja te imam gleda. Idemo unutra, da? Da. A unutra da uđem da ispušim cigare. Ajde, ispušaj ti ga. Nije, gdje? Gdje? Ne, unutra je Dejan, ja ga nisam vidjela. Čekaj, vidim. Ako je unutra, onda nećemo. Unutra je. Čekaj, ajde. Nema, ako je unutra, bolje te ne ulazim. Pa jeste, ušao tamo sam, ajde. Čekajte da vidim ja, ajde. Ja ne bih to uđela, jer ću prazno sredjeno. Pa nije bolje, vrati. Nije, čekaj.